Nenade, pričamo samo da završimo. Može? Kapiraš? E, razumiješ? E, to je stvar koju ti onda shvatiš. Nemoj se derat, nemoj ga lamit, nemoj da pričaš budalašte. Smiri se, samo mirnim tonom možeš da riješi svaki problem. Ako budeš vrištala, samo ćeš dobiti ulje na vatru. Sad, znači, samo reci. Ono sam rekao, ja reci. Nije mi dobro, sve mi se u glavi zamiješalo. Molim te, ako me voliš, a ja tebe reci volim. Ako ti me ne voliš, molim te, pusti me razmišljati. I ništa više. Reći ću, ali to sam već rekao 6 puta danas. Okay. Ma koji 6? Ok, dobro. Dobro, a sad, eto, ok. Mićo. Ok, malo pre situacija. Igram sa matorom, Žanom, Vanjom. Sam još stoji sve vreme tu sa nama. Ulazi Ša, koji sede na klupici, koga sve vreme zovemo i Vanja, i Žana, i ja, i matora. Svi, ajde s nama, ajde s nama. On ustane pa sedne. I samo jednom momentu on ovako uleći i gura me, kaže, nećeš ti ptica to namerno kao njemu, ko s njim igraš. Kaže mi, ti normalno igram celu noć sa ove tri kao šta s njim. E, dobro, nek ja budem bolesna, ne budem najgore, ja ću sad ovdje da stojim, ajde da vidim kako ćeš da igraš pored njega. Brate, Mićo, iz čista mira, znači. Dobro, ja te opet kažem, smiri se. Ti možeš, gledaj, ti nemaš obvezu da budeš nisaki, nije to tvoja dužnost nikada da budeš nisaki. To je broj jedan. Dva, ne može tebi niko ne uzatirati. Niko. Ni te možda nisi mi ono da znači. Ja ću odmah sad zaštiti. Bilo ko da to radi. Ali nije to to, znači ja ti kažem, pusti, znači opet kažem, razgovarajte civilizovano, drži svoju stranu priče i ne popuštaj. Da želiš neke stvari da u glavi rastiš. Ružno mi bilo da bude sad veze, da te bivši dečko u glavi, da ti stalno odzvanja u glavi priča tvoji roditelji. Tebi su roditelji najpreći u životu zapamti. Tvoji su roditelji tebi u životu najpreći. To je ti jasno. I svakom od nas. To je ti jasno. To što sam i polupan i jebio, ne mogu ja malo da... Kapiraš. Ali, idi sad obuci to, pobriš na stanje, ako bude vrsto granju zove. Ako bude spadašao normalno, recimo, reci mi će te zamolio, reci da ispoštio dođe da spavaš. Tako mu reci. Zmarim. Ote, pođe mi spavaš. Još mi na izlaz kotec kaže, nemoj molim te s njim da legneš ispod pokrivača, nemoj molim te, nemoj molim. Ja, onda, onda to nemoj da radiš. Onda to nemoj da radiš. Upravo o tome razmišlja. Lezi u krevet tamo gdje ima slobodna tamo krevet. Ne, neću se odvajem, nek spava pokriven, posebno pokrivač. Neću sad da pravim budalo od sebe. Ja upravo o tome pokrivam. Ajde. Ja šula si, obuci to, nalaće se. Nije, ne obuci to. Brate, mi će omoguće se o meni dešava ovdje. Dobro, sine, dešava. Ajde, tu sam ja, opcije, sve. Ajde, tu sam ja, ajde. Imaš ti mene ovdje, opcije, sve. Malo si se otuđila, svoj druga nema veze, ajde. Oprosti mi ti. Pa ti ovdje sa ovim haubicama koje se svađaju sa mnom, ja ne mogu s haubicama. A bolje da se svađamo svađa svaki dan. Oda da vidim što ti kaže.